Visoke temperature kod nekih naših sugrađana ne izazivaju sumnju u ispravnost namirnice jer veruju da inspekcija obavlja svoj posao, pa svakodnevno na mlečnu pijacu dolaze po sir i meso. Ipak ima i oni koji kažu da ovako vrelim danima na pijacu isključivo dolaze po voće i povrće. Samo voće i povrće kupujem na pijaci u ovom vremenskom razdoblju, jer nisam sigurna šta ću kupiti, da li je to rashlađeno ili nije. Ja uvek kupim ovde, baš kod ove žene, pileće meso, onda tamo u dućanu i sve, i povrće. Pa da vam kažem iskreno, ne znam. Kupujem, ali da li je ispravno ili nije, ja mislim ipak da su to ljudi koji dugo rade i ja mislim da ipak oni vode račun o to. U javno-komunalnom preduzeću Subotičke pijace kažu da iako Zavod za javno zdravlje redovno sprovodi kontrole, ovog leta nije pronađen ni jedan neispravan uzorak mlečnih proizvoda i namirnica životinskog porekla. Ovi proizvodi se na pijacama skladište i prodaju u rashladnim vitrinama, kojih na mlečnoj pijaci ima 35. Znači, tri vrsta vitrina rashladnih uređaja se koristi na pijacama. To su za živinsko meso, za sireve i za kolača, za peciva. Što se tiče vitrina, znači, dozvoljena temperatura za živinsko meso je plus 6 stepeni, za sireve do 8 stepeni je dozvoljeno, a za peciva do 10 stepeni. Prodavci na subotičkim pijacama imaju mogućnost da uz malu nadoknadu odlože kvarljivu robu u posebno obezbeđene rashladne vitrine u magacinskom prostoru. Na mlečnoj pijaci u magacinskom prostoru ima 16 vitrina. Iako je prodaja namirnica životinskog porekla iz Mađarske zabranjena jer je bez deklaracije, na tezgama se mogla uočiti i ova vrsta proizvoda.